Pozaduje. Odličan početak. Prvi mili. Mili moj. 85-ca. 85-ce su taman. 82-ke nisu taman, nikako. Jesu to tvoji pikovi? Ovo su moji pikovi, ja. Mogu bi jedan Saint Maxim. Joj, ne mogu ništa govoriti. 85-ce su dobre, smo rekli. 85-ce mere. Da je svaki može. Ovo je već jedan walkout. Hejteri. Dobre, 84. Prvo pa muško. Ne, ovo je već walkout od 2.85. To je uvijek bilo walkout. To se uvijek znalo. Joj, Đani može. Može. Hvala za mane, Vlade. Meni mod htio si mi daš jer sam 100 follower na trovu. Ne? Šala je bila. 28 veper poslušaj me. Biće 28, to ti je 14 pakeć koji ćemo otvoriti. Kućna. Daj mi halera rađe nego ovoga prevaru. Bruno, Aleksa, Frenki, Aleksa, hvala za mane. Maki, Vučko, vidi mana, šta je ovo? Čuvate, oj! U stvari radimo ikon. Treba će mi. Bruno, Aleksa, Pavle, vidi sva, Duje, 500 komada, ti jada. Tavnir, najbolji red back u igrici. Vepar. Mislim imam ga red inform, ali valja će. I njega ćemo gurnuti u ikon. Duje opet 500 buva, bum. Mertens, treća 85-ca. Nema još walkouta, a u stvari jesu ovo walkouti. 84-ke su walkouti, to su već dva walkouta. Oj meni, već su dva walkouta. Vidi mana. Jura, Pavle, Luka. Locelso može. Ja na stari vepar nadam se opet modu. Mara, Coa, hvala. Kola može. 30 ikona. Ne može dobiti ikone ovdje stari. Kad otvaraš taj ikon. Leno, izgleda da ću ga otvoriti da večeras. S obzirom koliko dobivamo fodera već. Koliko fodera dobivamo, napravit ćemo ga danas bez problema. Može Didi. Neke dupli. Valja. Mane, Taraš 1000. Duje, hvala. Taliska. Bešo, hvala. Duje, Bešo, Taras. Derete manama, ne znam koliko nas ima, koliko ih imamo, ali... daj mi Hakimija rađe. Linkat ćemo njega i, ne znam, Mertensa. Nešto. Sane, još jedna 80... Šta je ovo? Zapelo na 85, ne da jače, ali dobre. Nećemo se žaliti. 4 ili 5 85-ca. Šta ovdje uzman? Treba nam informa za Icon 3 vjerojatno, tako da vjerojatno idemo na inform. High rated inform je dobar uvijek. A jedan razlike, da, mislim da je ovdje inform. Mislim da je inform, da je 86 onda bi uzeo. Da, Tavernier. Da je 86 uzeo bi ovoga. Ali, mislim uzeo bi 86, ali informa ćemo uzeti ovdje. Može. Ajmo dalje. Može Onana uvijek. Već si uzeo, nema veze, koristimo ga za ikon. Draxler, bum. Ajde da ti neko od moderata otvori preko share playa. Da ja ne iskoristim svoj pak lak na mom akauntu. Sergio Ramos prvi ove godine, ja mislim. Moga si malo ranije u FIFA doći, valja mi zlata, sad će mi ići u ikon 89, kad takve trebamo. To je za onaj 86 rated. A uzet ću ga reda radi, aj. Reda radi, ali slab je za ikona. Možda za 84 ako treba tamo, nisam siguran. Bernat, može. El Capitano. Ja ti otvaram i dobijem 30 walkouta od 50. Oće. Halsenberg. Kupit bar Bobija zbog infoma sutra. Ne baš, ne. Vepar. Aspi. Sad će foder Neymar, može. Daj mi fodera Neymara. Ne da. Fabian. Kad će više od 28, bija već 28 stari. Nisi broja. Vidi informa. Može 84-ka.
Ma nešto od ovih je sigurno tradable. Prepostavljam. Još malo pa često gledalca. Deja vu. Okej. Back to back Grimaldo. Aj bog vepno, mora se sutra. Mora se u... Aha, školu sutra. Uživaj stari, vidimo se. 1 za da. 1 za da. A Viniš, smi ne treba, bum. Okej, solidno. Ajmo se sada vraćati. Solidnih zazda, ima ih još 20, ja mislim. Šo? Rip. Pozavorešić. Ja sam, ne znam, pred 2 mjeseca, ja sam ti dao 50 pikova, a dobio k... Okej. Molnar pozdrav, stari. Oh, boom! Sergio Ramos i Van Dijk. Sin, vjerovatno ide u Icon. Ja mislim da imam čak i onoga Edersona. Ne Edersona, nego Alissona. Linkat će se. Šta uzmamo? Eriksena. Foder. Neće ga koristiti, nema šanse. Ali dobar. 89 i 90 Foderi. A, Jacksoni, može Jacko. Eriksena. Eriksena. Base icon incoming. Dobar jedinje. Sada si Fabijanskog uzest. Zajebao se, misklik. Joj, promes prevara. Foderčina žešća ove godine, nažalost, je. 5 vokalak za sad, dobro je, 5. Ali bilo je dosta 85-ica, Kunde opet, meni. Kunde, drugi untradable. Kad je vidi Foder, eto. Paco, ja nisam ga uzeo. Nice, dobre. Da još jedan walkout. Bilo koji jedan walkout. Daj mi ovoga. Okej. Još jedan walkout. Bilo kakvi, 86 Piqué. Never mind, 380-ke, wow. Još uzmem golmana. Ajde. 84, good enough. Spojit ćemo nešto to u 84-ku. To je to, link za ovoga Van Dijka. Icon, easy chemistry. Zašto je Van Dijk loš? Ne znam, nije dobar in-game. Maš puno boljih. Tagliafico, 1.6 i valjda. Morat ću ga u svaki od onih dijelova staviti Icona. Di će sa toliko timu ikova. Morat ćemo paziti koje stavljamo, istina. Na vas. Morat ćemo maksimalno se koncentrirati za ovaj Icon. Sve ove duple. Gledat koliko imamo duplih. Sule dobar. Sule će pomoć zlata. Da, još. Zadnjih 6. Ujme meni. Kaj je lik mu rekao uživaj u školi? Šta? Ide neka Liverpoolova ikona. Sad Liverpool ima ikonu koju, mislim, dobru. Sirigu, odličan. Ide Pogba. Nismo dobili niti jednu special karticu osim Kube, a? Na svim accountima. Pepe. Ikona rulet, please, nikakav rulet. Aguero, amo! Sergio. Dobar. To je jedan još veliki voka koji nam je treba. Ja ti šero 9 pikova, može Bruno. Daj mi Arelo, ja mislim da Banegu sam uzao pa mi se ne da. Još jedan za kraj. Pum! Kućna. De Jong, šta kažemo za mojih 50? Aguero, Milinković, Savić, Parejo, Tavernier, Mertens, Fabinho, Leno, Sane, Ramos, Azpilicueta, Digne, Van Dijk, Sirigu, Tagliafico, Aguero, Kunde, Tavernier još jedan, pa Grimalda, Onana, Soler, Boboda, a?